Dobroveče i veliki pozdrav svima. Dobroveče Srđane. Dobroveče Aco i pozdrav svima koji nas čekaju i koji će se uključiti. E, izvinjavam se naravno zbog kašljenja, ali velika je gužva bila oko stadiona u saobraćaju i trebalo je naravno vremena da se probijem i da izađem iz one gužve. Video sam da je već neko postavio pitanje koliko ljudi je bilo na stadionu, ne znam da li su neku zvaničnu cifru saopštili u nekom prenosu, po mojoj slobodnoj proceni 20.000, možda koja hiljada više, ali tu je negde. Pa tako, neka procena, vidim da je između 20 i 25.000, kao da tako, je bilo ne. toliko. To je realno, ali eto, ipak je bila gužva, naravno, u saobraćaju velika, svi su odjednom krenuli i onda nije bilo lako probiti se. Ipak ono što je naravno najvažnije, to je da je ostvarena stvarno velika pobjeda. Što se kaže, mi smo onako poznati po tome da znamo da kritikujemo uvek, pa će tako da bude i ovog puta za ono što je bilo loše, a za ono što je bilo dobro, odnosno rezultat, kritike nema. Nije tako izgledalo posle prvih 45 minuta, ali na kraju ubedljiva pobjeda, eto da kažemo, bar rezultatski. Pa, ne znam kakav je tvoj utisak bio na licu mesta, ali mislim da su Crnogorci večeras propustili istorijsku priliku da se približe prvi put u istoriji svog fudbala od kad su se osamostalili finalnom turniru. Jer kod rezultata 1-1 imali su ono što se kaže na tacni glavu domaće selekcije, znači bili smo na milimetar od toga da nas nokautiraju, oni to nisu iskoristili. Pixi je izvršio te dve izmene u poluvremenu, potom je za moj pojam izvršio ključnu izmenu kada je izveo Nemanju Gudelja, koji zaista u poslednjim utakmicama ne znam šta radi od prvog minuta na terenu, bilo kao u posljednjoj liniji ili bilo kao na bilo u srednjem redu. I eto, dogodila su se ta nestvarna 4 minuta, ta 4 minuta koja čekamo cele ove kvalifikacije, ta jedna vanserijski potez Sergeja Milinkovića Savića petog kad je odigrao Tadiću, i ja sam prvi mah na televizoru mislio da je to 100% ofsajd, međutim pokazalo se na svu sreću da nije. Poveli smo, onda je usledila ta greška crnogorske odbrane za 3-1 i da ti iskreno kažem, davno nisam skočio kod jednog gola Srbije tako kao kad je Tadić dao taj treći. Lepo. Jer to je ugasilo, to je zaključalo utakmicu i eto nas na jedan bod do plasmana na evropsko prvenstvo. Da. Vidim da neko pito je neko za baraž, baraž više ne gledamo, to nas više ne interesuje. Bićemo drugi i treba nam taj bod u Leskovcu da budemo drugi, a možda nam neće ni on trebati ako Crna Gora ne pobedi 4 dana pre toga Litvani u Podgorici. Tako je, da. Samo da kažem još ovo za Leskovac, još nije izvesno da li će biti zaista u Leskovcu, to ostaje još da se potvrdi, no o tom potom ima do tada još vremena, ali u svakom slučaju vidim da su i ljudi zadovoljni ovde u komentarima. Činjenica, da, ovo što kažeš za te izmene, i činjenica takođe, moram to da napomenem, stavili smo i video u međuvremenu, odnosno tada praktično kad se to dešavalo, bilo incidenata na tribinama, ono što je iznenađenje za neke, ovaj, je što je incident sa crnogorskim navijačima izazvao jedan od redara koji je skinuo jednu od njihovih zastava i praktično, kažem, pobegao sa njom, pretrčao onaj prazan deo sa njom, preskočio onda ogradu ovamo na drugu stranu, što je izazvalo reakciju, naravno, tih navijača iz Crne Gore, posle čega su počeli incidenti, onda su počeli prozivanje, krenuli su da lete stolice s jedne sa druge strane, uleteli su policajci, odnosno žandarmerija, ušli tamo u, da kažem, kavez, odnosno taj deo ograđen za gostujuće navijače i dole na atletsku stazu, pa se posle neko vremena to smirilo, a baš se to dešavalo posle našeg drugog gola, odnosno pred treći naš gola, ali na kraju se u principu sve
manje više dobro završilo, bar ovo što smo mi videli od ozgo sa novinarskih mesta. A moram da napomenem isto za taj ofsajd što si rekao, pošto smo mi iskosa jeli sa novinarskih mesta, isto se učinilo da je potpuno, da je ono 100%-ni ofsajd. I bukvalno sam gledao sudiju pomoćno da li diže ili ne diže i rekao kad ne diže, da ono, dobro je, znači nije, eto. Ne, mislim, to je odlučila ta akcija, zaista je bila ne simultanka, nego to je minijatura bila, najpre ta peta SMS-a, onda i Tadićev lagani pas ka Mitru, i zaista je izgledalo da je ofsajd, ali nije, posle sve na usporeno bilo, ostao je igrač na suprotnoj strani, crnogorski je ostao korak i po, i eto. A moramo tako da spomenemo i prvi gol Mitrovića posle pasa Tadića i njegov prolaz. Da, ono spoljnom, onako u ugao, stvarno vrhunski gol. Kakva kretnja u kaznenom prostoru, stvaranje tog minimalnog prostora za šut i onda naravno šut, vrhunska tehnika u suprotan ugao spoljnom. Eto. Ma neverovatno, prvo se majstorski oslobodio Savića koji je za taj nivo crnogorskog fudbala koplje iznad svih njih, ali da. Ovaj, on i Jovetić koji stvarno, ovaj, Jovetić je majstorski gol, taj ovaj posao, znači, ali defanziva Srbije koja će ostati zapisana u analima, sigurno ne samo ovih kvalifikacija, jer se na tom kontranapadu Crne Gore kao posljednji igrač naše odbrane pojavio Dušan Tadić. Yes. To znači neverovatno, mi smo loptu izgubili dosta visoko, ali da se pojavi on kao organizator igre, kao glavni distributer lopti, da se pojavi on kao posljednji koji je bio tu uz Jovetića, stvarno ne pojmio. Yes. I da ne bude sad opet neke euforije, mislim, svaka čast momcima, došli smo na, eto, na pedalj od evropskog prvenstva, otićemo posle 24 godine na evropsko, prvi Iksić će postati prvi srpski selektor koji je odveo reprezentaciju i na svetsko i na evropsko prvenstvo, znači sve podaci za istoriju, ali ono što dalje zabrinjava, to je i dalje pad igre srpske reprezentacije u odnosu na ono kad je on uzeo reprezentaciju i kad je otišao na svetsko prvenstvo u Kataru. E, ja bih samo na to dodao isto što je vidan bio pad i posle primljenog gola. Znači, mi smo se bukvalno bili uplašili tada. Mi smo praktično diktirali igru od početka susreta. Bilo je par prodora Crne Gore, ali sve se to nekako hendlovalo, što se kaže, odnosno sve to moglo da se iskontroliše. Čak i kada je bilo, onako da kažem, malo opasnijih centar šuteva, pričamo o početku utakmice, ono, ali onda posle datog gola, naravno, dobili smo, da kažem, dodatno krila, nastavili smo dalje da igramo, eto, kažem, našu igru, ofanzivnu, međutim, od trenutka kad smo primili gol, sve je, da kažem, stalo, odnosno, tačno se video strah kod naših igrača koji nisu smeli onako da se razmašu kao na početku i videlo se da jeli, da se brinu u velikoj meri od bilo kakvog kontranapada Crne Gore i to nam je totalno vezalo noge. I što se kaže, poluvreme nije moglo da dođe otprilike ranije, tek pred kraj sam prvo poluvremena, tu smo se malo nešto kao oslobodili i krenuli još nešto da probamo, ali se videla ta dramatična promena u igri naše ekipe od trenutka kada smo primili gol. Ja ne kažem da, mislim, važnost utakmice je sigurno doprinela tome, naravno, ali isto tako sa druge strane treba imati u vidu da Crna Gora nije neka vrhunska evropska reprezentacija protiv koje ti treba da drhtiš ili da se plašiš, da ne kažem da pređeš centar, ali u svakom slučaju da kreneš ozbiljnije napred, a to se upravo desilo večeras. E, onda je došlo poluvreme, pa su se verovatno malo glave, da kažem, i uhladile i obavljeni su razgovori i male pretumbacije i tako dalje. Posle toga su usledile izmene i onda je sve nekako, da kažem, krenulo
drugačije, ali taj neki period igre videlo se da je nam, kao da su nam noge bile vezane, eto, bukvalno tako. Da, to je ono što sam ti rekao na početku razgovora, da Crna Gora nikad nije bila bliže istorijskom, mislim dobro, i da su ostali neporaženi, opet bi im trebala u poslednjem kolu velika igra i pobeda u Mađarskoj, ali oni su tu izgubili utakmicu, u tim trenucima našeg beznađa, jer posle 1-1 nas na terenu nije bilo bukvalno. Ili ako nas je bilo, bilo je grešaka, bilo je loših pasova, bilo je pada u igri, katastrofalno pada u igri. Jeste. Ali to sve na kraju briše taj rezultat koji je bio imperativ i do koga su došli mnogo teže, a ja bih se opet vratio na to što vidim da se već pojavilo da kritikujemo, da otišli smo na sve, na evropsko i to, mislim, ne kritikujemo, ali mora se znati da i grupa u kojoj smo igrali je sigurno bila daleko, daleko najlakša od svih ovih kvalifikacija. Jeste. Jeste. Moram samo da napomenem isto i to da smo imali dosta prilika, dakle nije samo problem u odbrani, isto problem je malo i u napadu, zato što smo imali mnogo prilika da napravimo neku šansu gde je neko bio slobodan i gde ili je kasnio pas ili je otišao na neku drugu stranu, odnosno kod nekog drugog igrača i najčešće, odnosno u velikom broju slučajeva, lopta išla nazad. I to je isto jedan onako zabrinjavajući, da kažem, utisak sa ove utakmice, s obzirom da, evo što Srđan kaže, takva je grupa kakva je bila i ovakav je protivnik kakav je bio. Radujemo se naravno rezultatu i tome što smo na korak od plasmana na euro, ali to su stvari koje takođe moraju da brinu svakog realnog, da kažem, ljubitelja fudbala. Jednostavno, ne koristimo čak ni te prilike kada neko prodre, kada je neko u praznom prostoru, kada je neko slobodan. Mnogo puta smo videli Mitrovića koji diže ruke i traži loptu jer je bio praktično potpuno sam, ili bar dovoljno slobodan, a evo videli smo kako je kad čak i nije slobodan, nego kad ima prostora da se oslobodi od svog čuvara, a nije dobio loptu i nije samo on bio, bilo je i drugih i eto, to su te neke šanse. Kao da nemamo ni tu brzinu u kretanju lopte, odnosno dodavanju lopte. Jednostavno, kao da stoje igrači, razmišljaju šta da rade ili se ne usuđuju baš da dodaju loptu onome ko je slobodan. Pretpostavljam opet od tog straha, od kontranapada, presecanja lopte i gola koji je usledio. Neko je bio iskopao neki podatak da u posljednjih pet utakmica naši protivnici imali 14 šuteva na gol, a od toga smo primili 7 golova. Dakle, praktično u okvir gola, 14 šuteva u okvir gola. Znači, praktično svaki drugi šut u okvir našeg gola završavaju u golu, zato što su to ne zbog toga što imamo, ne znam, loše golmana ili nešto tako, nego jednostavno zato što su to takve šanse koje se praktično ne promašuje, odnosno u 50% slučajeva to je gol. E to je problem, jer su to šahmat pozicije, što se kaže. Tako da imamo naravno mnogo da radimo u odbrani, ali rekao bih da, iako smo postigli golove, ovi golovi večeras su bili, da se ne lažemo, ovi večeras golovi su bili na individualni kvalitet. Pa naravno. Pa Ovo naravno. nisu uigrane ili izigrane akcije. Bilo ih je verovatno još, ali ja jednu jedinu uigranu akciju pamtim na samom startu kada je Tadić preuzeo loptu, Živković protrčao iza njega u prazan prostor i Tadić mu produžio loptu i to je bio centaršut iz kojeg za malo da padne prvi gol. I to je bila jedina uigrana akcija onako koju si mogao da vidiš na terenu. Posebno pričamo o prvih 45 minuta, da si mogao da vidiš uigranu akciju. Ovo ostalo sve i golovi koji su pali su bili bukvalno na individualni kvalitet igrača. Zato, Aco, što opet ćemo se vratiti na ono što smo 1.000 puta ovde pomenuli. Zato što je igra Srbije pročitana. Zato što Iole suparnički kvalitetni stručni štab vidio odakle. Noćas je bilo situacija, pa čak i kod tog prvog gola Mitrovića,
Mitrović bio okružen sa najmanje dvojicom, ako ne i četvoricom, crnogorskih igrača. Yes. I non stop je išao centar šut na njega i kad bi udario glavom, ne bi bio u situaciji, oko njega je bilo 3-4 igrača. Su bila yes. non stop, zato što su znali, zato što sad da više svi znaju yes. da je on taj od koga treba zatvoriti. I onda džabe i centar šutevi s jedne strane i druge strane i ovo. I tek kad je krenula lopta kroz sredinu i kad se odigrao taj dupli pa, taj pas petom što je odigrao Sergej ka Tadiću, tad smo prošli. Tako da, Iksi je smenio i u Mađarskoj je promenio startnu postavu i večeras je promenio startnu postavu, ali i dalje ostaje ta postavka na terenu koja je od ozbiljnih reprezentacija, a čak ni da ne trebaju mnogo da budu ozbiljne pročitane. Zato će biti užasno teško na evropskom prvenstvu i zato moramo biti svesni da tamo opet će biti priča uspjeh i otišli smo od 24 evropske reprezentacije, od 52 evropske zemlje. Jeste možda uspjeh, možda i nije, možda je to realnost, možda treba uvek da smo tamo kad je evropsko takvo, ali problemi su ostali. Problemi su ostali. Ovaj rezultat. Jeste, i drugo što vidim, mnogo zavisimo, veliki je udeo u našoj igri u zavisnosti od trenutne forme par najboljih igrača. Ne pričam cijelog tima ili većine igrača, nego bukvalno par najboljih igrača. Večera se istako, da kažem, Dušan Tadić je odigrao mnogo bolje nego što je odigrao u Budimpešti. Bio onako raspoložen, videlo se za igru, što, da kažem, leto je po terenu, mnogo lopti išlo preko njega. Mnogo lopti je izgubio, nažalost, ali dobro. Pa dobro, ali generalno se više trudio, više bio prisutan. Mnogo je više uradio nego što uradio u Budimpešti. Znam, ali ako nećeš biti prisutan na domaćem terenu proti Crne Gore u utakmici koju moraš dobiti, onda... Da, znam, ali Srki, mi smo tu gde smo, eto, mi sad, mislim, super što smo dobili, naravno, ali mi nismo igrali, brate, protiv Engleske ili protiv Francuske ili protiv Hrvatske, je li tako? Ne daj Bože. Znaš, mislim, ajmo, budimo realni. Zato ti ja kažem da za ovaj uspeh, pre svega Pixija, koji je to prvi srpski selektor koji je odveo na dva velika takmičenja ekipu i tu isto u dva ciklusa za redom, mnogo kumuje sastav grupe koji je bio. Yes. Mislim, to moramo reći, to ne možemo se skriti od toga, to je normalno. A opet došao je u situaciju da mu jedna utakmica odlučuje biti ili ne biti. Ali dobro, srećan sam što smo pobedili, srećan sam što ćemo biti učesnici Nemačke. Pred svega to će opet Savezu da podigne nivo na računu i malo će ih osloboditi, no dovešće im da mogu normalno da rade sad, s obzirom ko vodi to tamo i kako se Evo, vodi na način. Evo, videli smo večeras ko vodi i kako ga dočekala... Publika. Futbolska javnost. Da, jeste futbolska javnost. Pred samu utakmicu, za one koji nisu gledali, pred samu utakmicu, proslavljenje jubilej Dušana Tadića koji je odigrao 100 utakmica za našu reprezentaciju u Budimpešti i trebalo je da mu uramljeni dres uruči Nedimović, potpredsednik Saveza. Umesto njega, odmah su krenuli zvižduci kada je to rekao, to se sve dešavalo pred samu utakmicu, ono pred utakmice kada su ekipe bile tu na centru. Odmah su krenuli masovni zvižduci sa tribina, onda se pojavio u stvari na teren i izašao Pixi koji je došao do Tadića da mu čestita, pa je onda naravno usledio aplauz, a onda se ipak pojavio Nedimović koji je uručio, nije baš bio ni voljan preterano da to uradi, ali je neko već držao onaj uramljeni dres sa brojem 100, pa je Nedimović ipak uzeo taj dres i dao Tadiću, a onda su usledili još gori
zvižduci sa tribina i to je, ja mislim, najbolji pokazatelj kako fudbalska javnost gleda na rukovodeće ljude u Fudbalskom savezu Srbije. Eto, to je jedan mali, onako da kažemo, detalj sa ovog susreta, odnosno pred početak susreta. Pa to svi znamo, nego to ne možeš da pročitaš i da vidiš nigde, jer tako je trenutna situacija u zemlji. To čuj, svi trenutna. Ma, trenutna, pošto kod nas ti trenuci traju 15-20 godina, tako da, da prođe život. Jeste. Ovaj, Ilija Milosavljević, samo evo, baš priča ovo što smo, da kažem, načeli smo tu temu, a to je šta ćemo mi kad ostanemo bez Tadića i Mitra? Eto. Da kažem, prvo bez Tadića, mislim, po sili godina, onako, prvo Tadić bez... Tadić će vjerojatno oboriti ovaj rekord i oprostiti se na evropskom prvenstvu. Da. To je 99%, ne verujem da posle više da će igrati za reprezentaciju. A Mitar će sigurno biti još najmanje jedan ciklus, a možda i dva, ako ne i više. Jer potrošnja Mitra je ipak manja nego što je potrošnja Tadićeva. Tako da ja mislim da će on... Pa dobro, i mlađi je, mislim da se nalazi. A i mlađi, tačno. Tako da tu još ima sad za Tadićev odlazak, što se tiče za prestacije, znači ima ljudi koji valjda o tome tu razmišljaju, koji su plaćeni da polako traže tog naslednika neko. E, kad bi to tako bilo, da. Umeđu vremenu, samo da zamolim ljude da lajkuju podcast, jer to je najbolji način da što više ljudi odmah vidi da smo uživo, pa bi nam vaša pomoć naravno dobro došla što se toga tiče. Dakle, kliknite ko može na like i naravno možete odmah da kliknete i na subscribe, da se prijavite na naš kanal ovako standardno da dobijete informacije kada smo uživo ili kada postavimo neki video kao što smo stavljali danas sa stadiona ove neke zanimljive momente. Inače možete vidjeti tu dodelu dresa Tadiću, imamo i taj snimak kao i snimak ovih incidenata koji su se dešavali na utakmici sa Crnom Gorom. Imamo, mislim, euforija naravno jeste zbog pobjede, to se slažemo, ali evo, dosta ljudi kaže kako je euforija, loše smo igrali, onaka pad u igri nakon prvog gola pa i dalje. I eto, to je ono, mi ovdje ispadamo kao neki, ko na dva Mapetovca, znaš, koji se stalno nešto bune i čak i kad su stvari dobre, mi kukamo. Pa ne bunimo se, nego mislim, kažemo realno, ne mogu sad da pričam o nekoj van serijskoj igri Srbije kad nije bila van serijska igra Srbije, kad smo, zahvaljujući smušenosti ili čini mi se da u trenutku kad smo mi izgubili samopouzdanje, kad smo mi bili u situaciji da pada igra, da su se u tom trenutku i Crnogorci prepali rezultata, da je i njima tih 1-1 došlo, šta ćemo sad? Kao da nisu znali u trenutku da li da se još više zatvore ili da još više krenu u ofanzivu. Da su se potpuno u tom trenutku pogubili, da li je tih 1-1 je izgleda više njih saplalo nego nas, mada je naša igra u tom trenutku bila na ravna nuli, ništa. Znači ništa. Jeste. Ništa, ali kažem ti, lepše je sada pričati na taj način. Pa naravno, da. I lepše je sada ukazati na sve to i prije žrebana za finalni turnir u Nemačkoj i prije bilo kakve priče, jer mi se, znaš i sam da smo i ti i ja bili veliki optimisti pred Katar. Ja sam zaista to tada pričao iz srca, da vidim absolutno, nas daleko da. I da ovo... Pljuju da ono... nas ljudi, dosta. Ja čitam komentari ovako kroz razne videe na našem kanalu, pa se onda spomene s vremena, a šta ste pričali za Katar, ja, pred Katar? Kao ja ne bježim od toga, ja sam prvi bio tu poslije toga, da li i mene bila zahvatila euforija, ali zaista smo te kvalifikacije za svjetsko prvenstvo odradili na nekom nivou koji za nas nije bio prepoznatljiv do tada, yes. Na srpsko futbol. Odradili se, stvorila se ta grupa, selektor, igrači, hemija je vladala, videlo se da imamo temelj da se tamo može učiniti neko iznenađenje, da nas niko, međutim, dogodilo se sasvim suprotno i vratili smo se ponovo u realnost. Vratili smo se tih nekih 10 godina unazad, 15 i, ne 15, ajde 10,
Eto. I zato ti kažem, lepše je sad kad pričamo, znači kad nam fali taj bod ili ne fali više ništa, do evropskog uoči žeba, uoči svega, tako da ne, valjda će neko da stavi prst na čelo i da kaže ajmo sad prvi put u životu da odemo na neko prvenstvo i da kažemo igra, nas cilj je polufinal, naš cilj je četvrtfinale. Dobro, da se vidi grupa koja će da bude, šta će da bude i tako. Pa dobro, grupa valjda, svakako valjda, ne može... Kad beše žeb je negde prva, opet prvi vikend u decembru. Mislim, mislim, ako se ne varam, da li je 6. ili 9. decembra, ne mogu tačno se setim. Ali ponovo se neće znati sve 24 reprezentacije. Jeste, ima onih koje igraju baraž, tako da neće biti poznate sve, ali u suštini, mislim, možda se potrefi da imamo sve reprezentacije, u našoj grupi, da ne bude niko iz baraža, nego da budu sve reprezentacije koje su već poznate, da. Tako da to ostaje da vidimo tada. Mislim da je u Hamburgu, ako se ne varam, žreb tada. Alex 888 kaže, Acu na kuriru piše da je navijač Srbije oteo CG zastavu, je navijač ili redar, ne znam zašto sad te špekulacije oko toga, video sam da je redar, odnosno redar u smislu, imao je onaj marker žuti redarski, sad da li je to neki navijač uzeo nekome marker ili nije, to je već druga priča, ali u svakom slučaju imao je taj marker, na taj način je prišao do ograde crnogorskih navijača, odnosno to kaveza gde su smešteni standardno gostujući navijači tamo na južnoj tribini. Tako da, eto, mislim, ja kažem redar u smislu da je imao taj marker. To je jedino što je izvesno. Neke kolege su to i snimile, ja sam gledao utakmicu za to vreme, a onda smo posle uzeli da snimimo ove incidente kada je krenula već ovaj, cijela priča, mada mislim da se na samom početku vidi i taj redar, navijač, kako već hoćete. Eto. Ima interesantno pitanje, video sam sad, isto Ilija postavlja, ali teže igrati evropsku ili svetsku? Pa sad, različito je što se tiče fudbala, ali ostali sportovi, uvek je evropsko prvenstvo bilo nekako najkvalitetnije i najteže za igru. Skoro u svim sportovima, pa tako i u fudbalu, meni se čini. I tu su te i olimpijske igre, mada na olimpijske igre moraš po ključu da imaš sastavljene te grupe i to, ali prvo je evropsko pa svetsko, meni se isto čini da je veći kvalitet na evropskom prvenstvu. Jedino što je svetsko, onako da kažem, važnije, u fudbalu pričam, ajde možda ne u svakom sportu, ali u fudbalu u svakom slučaju da je važnije, onako i mnogo se veći značaj pridaje i što se tiče zvezda, igračkih i svega, to je ono što je izvesno, ali po meni je Euro isto jedno od ta dva velika takmičenja, evo znamo koliko su Portugalci bili željni da osvoje jednu od tih nekih titula, pa su na kraju uspeli i koliko im je to značilo, odnosno koliko je to velika stvar za neki fudbalski savez ili reprezentaciju kada osvoji tu jednu titulu, tako da po meni je teže svakako igrati na evropskom, a zato što definitivno mislim da ima mnogo lakših reprezentacija na svetskom prvenstvu, što ne važi za nas uvek, ali mislim da ima lakših reprezentacija na svetskom prvenstvu, dok na evropskom je onako. Sad je naravno povećan broj učesnika, pa se i to malo promenilo na evropskom. Pa se i to promenilo, u odnosu na ono ranije. Ranije je baš bio suh kvalitet, ono, bukvalno krem evropski, možda se ušunja neki malo slabiji koji je opet samim tim što se plasirao među tu elitu i nije baš mnogo slabiji. E sad sa ovim proširenim sastavom, po meni, ja mislim da je ipak malo opao taj kvalitet, ali da će nam biti lako, neće biti lako. Pa evo vidimo i po ovoj našoj kvalifikacionoj grupi da smo ono drhtali evo do biti ili ne biti utakmice i da nam sigurno neće biti lakše na Euro samom. Ma ja ti kažem i dalje, evo sad možda ću opet sam sebi da padam usta, ali ja i zaista vjerujem da ova reprezentacija Srbije može daleko. Zaista vjerujem da postoji kvalitet
vredan nekog rezultata za istoriju na finalnom turniru. Ali dosta toga se mora, kako bi to rekao, ne promeniti, ali dosta toga se mora ukomponovati na drugačiji način. Mora se zategnuti obrana to pod brojem 1. Pod brojem 1 se mora... Nemamo koga. Mora se... A s ovim što imaš? S ovim što imaš? Znači, mora se zategnuti obrana ali, pod brojem 1. Ali, Srki, ajde sad da se vratimo samo na onu priču. I to vidim da su neki drugi takođe preuzeli tu priču i da kažem, ponavljaju je. A da ne budem neskroman, mi smo jedni od prvih koji su spomenuli to. Ko nama sedi u stručnom štabu? Ko nama kroji uopšte? Koji kapacitet ti tu vidiš da iskroji neke nove ideje, postavke na terenu? To je ono, ja te pitam sad, da li se išta u toj strukturi, hijerarhiji promenilo poslije debakla u Kataru? Nije se promenilo, znaš zašto? Zato što nigde nisi mogao da čuješ ili si retko gde mogao da pročitaš neku konstruktivnu kritiku, neki pritisak na te ljude koji to treba da promene. Na sve to, naravno, nadovezala se katastrofalna promena vlasti u Savezu, katastrofalan izbor, nije se dogodilo ono što smo pričali, da bi trebalo jedan jaki stručni savet dovesti pored Pixija od iskusnih trenera koji će mu nekim savetima pomoći, koji ne znam sad da li Pix ima zaista toliko sujetu pa da ne želio nikoga da prihvati ništa. Ali mora se to su ključne stvari. Ma nemoguće vreme. I naravno mora se ići u korak sa vremenom, uzeti laptop, uzeti tableti, gledati s utakmice, skenirati, sve to u današnjem vremenu, evo, pokazuju ti reprezentacije koje igraju sa nama. Jest. To tančina se vidi. Da su nas pročitali. Jest. To je tako. A ovo što kažeš za pripremu utakmica i za to sve, ipak je Pixi bio pod jednim Wengerom, ipak je išao kod njega, tako? On je išao kod njega u Arsenal. Jest. I gledao je kako se radi tamo i tako. Tako da ta priča o sujeti Pixi, pa ne bi on, da je toliko sueta, ne bi on išao kod njega. E, ali išao je kad je počinio da radi. Hteo je, bio je želja nekog znanja ovoga onoga. Svestan je sigurno i danas da ima neko bolji od njega, jeli? Jer on nije svetski prvak. Pa da kaže, znaš, jel tako ili nije, znaš. Znači, po meni ta sujeta ne samo da ne bi trebalo postoji, nego mi nekako nije logična uopšte sa Pixija. E sad, zašto je on, da kažem, tvrdoglavo se drži, ne mislim drži stručno štaba, logično je da ima svoje. Dobro, on vjeruje ti ljudima s kojima... Naravno, ne, nego treba dodati, ne mislim da treba njih smeniti ili ono, zameniti nekim drugim, nego samo treba dodati, posebno kad ideš na veliko takmičenje. Tu imaš svaki osnov da kažeš, ok, evo, reprezentacija Srbija ide na veliko takmičenje ponovo, prvi put na Euro, ili prvi put posle 24 godine, kako hoćeš, i treba nam pomoć. Jer želimo tamo da ne budemo topovsko meso, samo, eto, pojavili smo se, doviđenja, prijatno, posle 3 utakmice. Nego daj ono da vidimo šta možemo da uradimo. Protivnici su nam ti, značiš posle žreba, i kažeš, ajde vidimo kako oni igraju, šta mi da spremimo, koje iznenađenje da spremimo, ne bi to proti koga igramo. Šta ćemo da promenimo, šta ćemo da poboljšamo u našoj igri, daj neke nove stvari, nove kombinacije. E sad ja tebe da pitam, jel ti vjeruješ da ovaj trenutni stručni štab može taktički da iznenadi našeg narednog rivala? Ne mislim i zato mislim da je logično da pre odlaska na veliko takmičenje uzmeš pomoć eksternu, uzmeš pomoć u smislu specijalnog savjetnika, u smislu dodatnog pomoćnog trenera, u smislu kako god, što kažeš ti, stručnog savjeta, nazovi kako već hoćeš, nebitno. Jednostavno kažeš, ajde da se okupimo i da vidimo šta da radimo, šta može da se uradi, šta vi savjetujete, šta vi mislite da bi bilo dobro, evo, znate sa čim raspolažemo, Pixi iznese probleme sa kojima se interne, da kažem interne, ne ovo za javnost,
probleme u smislu ograničenja igrača, on ne može na desnu stranu, ovaj ne može ovo, ovaj može ono, ali ne može ovo, sve to, svaki igrač ima to i svaki trener to zna, naravno, i nije to ništa ni sramotno, ni ne zna kako, jednostavno objasniš i onda kažeš, evo, to je to, ajde vidimo šta od ovoga može da se napravi. Sigurno da može da se napravi, posebno ljudi koji znaju vrhunski futbal, i taktiku, i postavku igre, i protivnike, i jednostavno, ajde vidimo šta može od toga se napravi. I verujem da može da se napravi nešto. To je po meni ono što bi trebalo uraditi, posebno kad još kažem na veliko takmičenje. Drugo je ovo, ajde sad iz utakmice u utakmicu kvalifikacijama, posebno ovde kad si jeli na oko 3 dana, 4 dana između dve utakmice, nemaš ti tu prostora nešto sada, ne znam šta kombinuješ. Ali da uzmeš i da kažeš, ajde sada imamo, brate, spremamo evropsko, imamo, znači, od tog decembra, kada bude žreb, imamo tamo do juna da razmišljamo o tim protivnicima u grupi bar. I kako da Pogotovo izvučemo maksimum iz igrača. Aco što je Pixi u situaciji u kojoj nije bio, ja ne pamtim da je bio jedan njegov prethodnik da ovoliko vremena ima pred sobom tu grupu igrača i da se uveri za svakog ponaosob koje su mu vrline, koje su mu mane, koji mu je maksimum, koji mu je minimum, gde greši, E, šta ne ne samo to, može, šta Srki, nego će da može. bude još I dodatak što će Pixi da bude prvi naš selektor koji odvoja reprezentaciju na dva uzastopna velika takmičenja. prvi. Znaš, i sad, to je ono što sam ja pričao ranije za Hrvate i ranije za Nemce isto. I pričali smo to još u podcastima našim ranim pred Katar. Rekao sam kako Nemci rade i kako Hrvati očigledno rade. Nisam bio u njihovom, da kažem, stručnom štabu ili tamo kod njih, ali se vidi to kako rade. Poenta je u tome da oni izvlače pouke sa tih velikih takmičenja. Bukvalno Naravno. izvlače, ne ponavljaju iste greške. I to Naravno. je ono što, to konkretno znam za Nemce. Znači, ono, bukvalno, zato oni drže svoje selektore toliko dugo. Jer su oni, ono, više, čak i kad ne uspeju, ono, naprave neuspeh je da kažem, oni ostave se, sad, naravno, ne, ali u prethodnim godinama, jeli, Ne, pa zato su i ne došli, osvoje svetsko. sada su i došli u takvu situaciju jer su u poslednjih ciklu, dva ciklusa češće menjali trenere nego u prethodnih 70 godina. Jest, da, pa otprilike Zato tako, su da. Ali su i imali došli taj tu. kontinuitet i onda kaže, ok, nismo uspeli na svetskom prvenstvu u Južnoj Africi, nismo ostvarili uspeh, jeli, ajde vidimo šta je, da kažem, šta nije bilo, odnosno nisu uspeli ni na onom prethodnom u Nemačkoj, kod kuće, tu je falilo ovo, falilo ono, levo, desno, ajde vidimo na sledećem šta možemo da uradimo, kako da poboljšamo, pa onda probaju sa tim. Pa onda još dodatno imaju, znači, to iskustvo onda iz Južne Afrike, ovo ono, i onda ti dođu u Brazil i tamo naprave haos. Ali to Pa ti da. je, znači, samo nadograđuješ. E sad bi kod nas bila logika, bili smo u Kataru, plasirali smo se, prošli smo tako kako smo prošli. Zašto smo prošli tako? Šta Ne, je... nisi dobio odgovor. Nisi na to dobio odgovor. Dobro, ali sad je, ajde da kažemo, tad nisi dobio odgovor. Ali sad kad Ne. ideš na Euro, valjda je logika da se vratiš na zadnje veliko takmičenje i da kažeš, dobro, zašto smo onako pro... Ajde ne prođemo na Euro onako kako smo prošli u Kataru. Ajde da prođemo bar jednu stepenicu više. Bar da prođemo grupu. Eto, ne tražimo više. Aj bar da prođemo grupu. Šta smo mi to uradili u Kataru da bi, što nam se neće ponoviti sad na Euro. Ali nemoj da bude, bili su mi povređeni igrači. A da. I da li ti veruješ da će se išta promeniti? Da li veruješ da će gosti hotela biti isti kao što su bili u Kataru gosti hotela, mimo igrača i stručnog štaba? Ja mislim da će biti još gore nego što je bilo u Kataru, po tom pitanju. Pa bit će, malo je bliže i onda će ih biti više. Pa naravno. Eto. A bit će verovatno i oni isti koji su bili tamo, bit će i ovdje. Dovoljno je to. A da ne idemo dalje. E, to je problem. A ja ti opet kažem, evo sad, video sam jedan komentar oko grupe igrača, kao da li sad Pixi može da menja, da ne bude što je menju. Ma neće menjati ništa. Znači, evo, zapišite ovu grupu igrača koje su bile sad za ove dve utakmice, Mađarska i Crna Gora, 93% će biti njih na spisku za Nemačku.
Pa to se slavim, mislim, pod jedan, evo mi koga mi imamo drugo da iskopamo. Naravno i to. I Mi to se smo... slažem, da ne može nikoga drugog iskopati. Ali može sa, ja opet ti kažem, da može sa ovom Sa grupom ovom grupom igrača igrača, jeste. da se nivo igre podigne debelo, da se podigne na veći nivo. Da Jeste. to bude ozbiljno, da to bude pre svega odgovorno. Da to bude jedna odgovornost na terenu koja će da nas krasi. Jer toga nema sad. Sad ne postoje, ne postoje odgovornost nikako. Jeste. Evo, Budimir Marsenić kaže, i to je onako srpska neka paradigma. Odlazak na euro je naš maksimum, ali i to je uspeh. Pa znam, ali onda si, na kom si nivou? Ko se onda sve bio plasirao tamo na one prethodne eure, neki... Bila je Severna Makedonija, bila je, na Eto, da. primjer. Znači, to je super. I onda smo na nivou Severne Makedonije i to ti Bila je to je. Severna Makedonija, je bilo. Nemoj ljudi, bre, tu... Mislim, sad karikira malo, ali Grčka je jedna osvojila euro, bre. Pa oni su otišli na taj euro u Portugaliji, nisu otišli da, eto, došli smo i to je to, to nam je maksimum. Tač, bio je Švabo selektor, zacrto Jeste. je da se ode što dalje. Tako je I postavio igru od korak po prvoga korak. dana, svestan da on nema kvalitet da Jeste. igra Da nešto se juri po lepo, terenu da sa se drugima juri i na to, po da. terenu, ali ćemo igra na 0-0, napravit ću takav i grupu igrača i gotovo. I on Jeste. igrao na 0-0, onda bi onaj Haristeja smetnuo jednom, onaj drugi je šutnuo penal, ovo ono, i došli su i osvojili su. Jeste. I zato ja kažem Dizali. da je ovo onako da ne mogu da se složim s ovim i to je uspeh, jer mislim uspeh je naravno plasirati se, ali ne mislim da je to naš maksimum. Niti treba mi da mislimo da je maksimum, niti Naravno. treba Pixi da misli da je to maksimum, odnosno Ne. kaže evo, braćo moja, vodio sam vas u Katar, sad vas vodim na euro, od mene dosta. Jest. Ne može tako. Mislim, ne može. Naravno. Slažem se. Da se vratimo samo na Slažem. utakmicu, evo Nenad Stanović kaže, sudija nam nije svirao čist penal nad Mitrovićem. Faul Savića kod kornera za nas, da, onaj rvački zahvat, ako se ne varam, je bio. Ma da, i mislim i Rekao baš bih samo pod... da sudija večeras stvarno nije bio na nivou, puno puta izgubio konce, dosta faula i na jednoj i na drugoj strani nije svirano, kao neka prednost je puštana, često je bilo i grubljih startova koji su zaslužili i po neki žuti karton, opet kažem i sa jedne i sa druge strane, pa je bilo onda i nekog malog koškanja na terenu i svega, a prouzrokovanih bukvalno tim malo oštrijim startovima i rekao bih da ovaj Poljak nije baš bio na nivou, da kažem, i ovako važne utakmice, važne u smislu plasmana na euro, tako da ne, svakako nisam zadovoljan, a ovo što se ovoga tiče, mislim da je bio penal, ja sam čak i skakao tamo i vikao, iako nije trebalo, ja sam skakao i vikao penal, ali ništa od toga, eto. Da ga ovaj hvali, ovaj Nedić ga hvali da je najbolji trener na svijetu, najbolji sudija na svijetu trenutno, da je osudio bez greške, našao mu je neku malu grešku, nešto Pa prekršaj jeste. onaj Tadića nad Jankovićem, da nije bio kad mu je prekinuo kontru i to, ali Dobro, čovjek bolje zna od mene, ali eto, to je moj utisak. on tako je pričao na kraju to. Da. Vidim već se oko grupa dosta toga spekuliše. Ja ne znam da li ćemo mi biti u tom drugom šeširu. Mislim da visimo. Ne verujem da Ne, ćemo ja biti mislim da smo u tamo. trećem šeširu. Da smo u Da. trećem I šeširu. Opasno. da je to izvesno. Bez obzira na sve rezultate i u međuvremenu Da, i i da kažemo da nema veze da li si prvi ili drugi u grupi. Da to nema veze kako si otišao, da to ne utiče da, nego do šešira, onih tamo koji se po onom bodovanju Pa i... da, opet po onoj Fifinoj rang listi koja se vodi to. Jeste. Mislim da ne možemo dobaciti do drugog šešira nikako, bez Mislim da obzira ne ko možemo, sve da, ode. to je ono zadnje bilo što sam gledao, iskreno nisam gledao u zadnjih, ne znam, 2, 3 nedelje, ali poslednji put kada sam gledao je bilo tako da nema šanse da se prebacimo u drugi šešir. Tako da ostaje nam taj treći šešir, imaćemo dve neke nazovi jače reprezentacije, mislim jednu jaču sigurno, mada Pa sad je to i kod imaćeš, nas relativno šta je jeste, jače, a šta nije šta jače. je jače, ali imaćeš jednu zver reprezentaciju sigurno, pa sad možda Jeste. iz tog drugog šešira ti dođe bolja nego što je bude iz prvog. Jeste. To je upravo ovo što smo sada imali
u suprotnom smislu u kvalifikacijama, a to je da je da smo imali praktično iz ovog najjačeg šešira jednu relativno, kažemo, slabiju reprezentaciju A od onih koje najslabiju smo, si. da, koje smo mogli da dobijemo. Nisi mogao dobiti lakše od Mađarske iz tog Jest. prvog Kaže šešira. Dragan Adriano Stefanović, Crkiju je danas bilo svejedno. Au, A kakva provokacija. nije. Dok god se peva oj svjetla majska zoro s ovim tekstom i dok je god onaj crveni barjak, ne može mi biti sve. Da, Uvijek je da. Srbija u srcu. Da. Dobro. Evo, kaže ovaj Saša Petrović, 2. decembar, subota, Hamburg u 18 sati. Eto, rekao Da, Hamburg. Tako da to je jeste, ono da. što ti kažem, prvi vikend u Da, decembru je živ. bravo, bravo, dobro si rekao. Jeste, drugo, ja sam nešto prebacio na 6. ili 9., ali evo, drugog je taj žreb. Tako da, eto, ne znam, ali ćemo malo nešto o pojedinačnim igračima kod nas. Ko ti se najviše svidio? Kod nas? Da. Pa, mislim da mali Lukić je tu dosta prevarao na sredini i sad koliko je to bilo materializovano, to opet to nije igrač koji niti je kreator, ništa, on je više tu da pokvari igru Crne Gore, ali mislim da je trkački dobro iznio utakmicu. Mislim da je i ova utakmica pokazala da bi Živković trebao da igra svih 90 minuta, kakav god da je, nijedna ekipa ga neće pustiti jednog sekunda da ako ga pusti, Ote pobeže i naravno Miter koji Ma samo mu vidio si sekund treba, sam da. koji mu sekund treba i tu je i kakav god da je, volili ga mi, ne volili, ja ga volim mnogo, on je tu. E sad, možda je ova utakmica večeras bila idealna da on i Vlahović budu zajedno na terenu. I možda je ovo bilo najbolji pokazatelj da ima protivnika kad mogu njih dva da budu zajedno. Jest. Međutim, to ti je tako. Da se osvrnemo samo, evo, Nenad Stanović, da kažem, podsjetio nas je i svaka čast. A vidi. Dobili smo Severnu Irsku i to je velika stvar posle katastrofe protiv Engleske U21 reprezentacije, kvalifikacije za naredno evropsko prvenstvo. Podsjetimo, izgubili su naši mladići 9-1 protiv Engleske. Najveći poraz, ja mislim, naše reprezentacije, neke reprezentacije ikada. Bar ovih ozbiljnijih, ne znam kako za petliće bilo nešto, ali u svakom slučaju od ovih ozbiljnijih reprezentacija najveći poraz, a onda su se izvadili to na jedvite jade protiv Severne Irske. Interesovanje tamo je bilo takvo da je bilo više naših navijača otprilike nego domaćih. I kao Da. šlag na tortu je stigao rezultat iz Slovačke, Da, je. gde su Ukrajinci lagano pobedili te Engleze koji su nama dali 9 komada. Jeste. Pa verovatno je došlo do opuštanja posle takve pobede kod Engleza i onda su eto dozvolili Ukrajincima. Verovatno odmah bi se naši umešali i rekli pa to je politički, znaš. Jes, Morali su da jes. ih puste, stigla je naredba od Da, ozdoga da ih stigla da puste naredba, jadne da. Ukrajince. Iz Brisela, da. Jeste. Međutim, ja moram se osvrnem, sad će verovatno da me popljuju ljudi zbog toga, ali ja moram da se osvrnem na ponašanje naših U21 igrača na toj utakmici sa Severnom Irskom, mnogo negativnog. Koškanje sa protivnicima, provociranje protivnika, svađe sa sudijama, šutiranje lopti, grubi faulovi bez potrebe. Eto, na kraju je došlo praktično i do tuče na terenu, opet zbog provokacije protivnika, totalno bez potrebe ikakve. Pobedili smo, uzeli smo ta 3 boda i nije bilo nikakvog razloga da se ulazi u bilo kakav konflikt. Međutim, kao da ne možemo bez toga, kao da neka nosimo neku frustraciju stalno sa sobom. Meni je razumljivo donekle posle tih 9-1 da je veli, ali treba bude radost valjda, a ne frustracija ili tako nešto. I sve o svemu, ako su ti to mladi igrači, ako oni treba da budu uzor opet klincima, jednog dana će igrati za reprezentaciju, ne znam, definitivno mi se ne sviđa ništa što sam video od njih, ne pričamo o igri, nego o ponašanju na terenu i van njega. Eto.
Toliko od mene što se tiče klinaca. Ma Ali ne, šta sad? mislim da pričali smo poslednji put da jedna odgovornost u Savezu, evo sad završio se taj blok termin, završio se te dve utakmice, mislim da ako će se to 9-1 preskočiti tako da ga niko neće više pomenuti, jer Da. direktor mlađih kategorija ima zaleđinu, političku zaleđinu, leđa mu čuvaju političar i kažu da ima najjači položaj, jači od Nedimovića čak u Savezu, onda je to, mislim, šta imaš više pričati o čemu? Kako će se ti mladići ponašati za mesec dana na novoj utakmici ako ih posle 9-1 niko nije ni iskritikovao, ni ukorio, ni ako je to bilo sve, ja nisam gledao tu utakmicu protiv Severne Irske, pa ne mogu ništa da kažem, ali ti verujem, to što ti utisak bio, znači, ne pojmivam da se to može nekako srediti ako oni vide sami da se o tome uopšte ne priča. A ne priča se, a A primiš ne priča se, 9-1. Ja da, ti ne priča se. kažem ne prija. Ali ti negde si pročitao nešto na tu temu i to? Bilo je Ja nešto kad... jesam možda jedan medije Jest. koji misli svojom glavom, jedan medije napisao i niko više. Jest. Upravo tako. I baš je tu bilo napisano nešto o bruci i tako dalje, a ovi Da. ostali mediji su otprilike ispratili to kao eto, No desio ništa, se jedan rezultat desio i se. to je to. Da. Kao da si izgubio 2-1 penalom u 90. minutu. Eto Jest. tako. Jest. A rekao sam ti, u današnjem vremenu ni San Marino ne gubi 9-1. Evo, noće si izjednačio protiv Danske San Marino u 70. minutu, pa je bila borba Danaca da daju drugi. Ne. Pa, što se kaže, danas svi igraju fudbal. E, Izgleda, sem osim nas. izgleda neki, pa igramo, eto i mi smo pobedili večeras, ali Dobro, pobedili smo večeras, činjenica, da. da primiš 9, to je stvarno sumor. Jest. Dobro, čitam malo komentare, priča se o ome ko sve u hotelu, kažu spavaće tamo kod rodbine u Nemačkoj. Naravno da je malo šale ono što se kaže, ali dobro, eto. I to je deo problema i ovog saveza i svega oko reprezentacije. Definitivno, recimo, u Kataru reprezentacija nije imala mir, igrači nisu bili izolovani, bilo je puno navijača, bilo je puno svi ljudi oko saveza i ostalih poznatih, manje poznatih, više poznatih. Tamo I da. su to pravdali, ti znaš isto, time da je skučen prostor, da je malo hotela, da je li tako, time se pravdalo to. Evo sad idu, hvala Bogu, od jednu od najrazvijenijih zemalja svijeta, gde je fudbal industrija, gde su hoteli, gde su sportski centri, može se izabra baza gde će biti sami njih 25 i stručni štab i pomoćnici stručnog štaba, tako da nadam se da to mogu da budu u apsolutnom karantinu. Pa može samo ako oni hoće, ali ja se bojim da oni neće. To su Da. imali su mogućnost izbora i u Kataru, iako je naravno ograničen prostor, međutim ipak ima mnogo hotela i bili su ponuđene i te baze, bile su ponuđene baze čak i van Katara, neke ekipe nisu bile ni smeštene u Kataru, nego su avionom dolazile na utakmicu iz Dubaja, Abu Dhabija, odakle već. Tako da nije ni moralo da se bude tamo. Druge neke reprezentacije su čak razmišljale o Saudijskoj Arabiji kao jednoj od, A da da, kažem, je, de... jasno mi je to, nego ti kažem šta je bilo opravdanje za to, Pa to ne. se provlačilo Pa nije, to u ovdašnjim nije istina. medijima, pa, kao da je prvi put, da To nije nije istina istina. što. Plus što je Savez dobio odrešene ruke, odnosno odrešene ruke. Dobili su spisak od 50-ak hotela, centara, trening centara, kako već hoćeš, od strane FIFA i onda ti biraš. Naravno, prednost u biranju imaju ove velike reprezentacije, odnosno, poenta je u tome da se one najbrže i odluče. Svi imaju pravo da biraju, naravno. Nego je poenta u tome što oni unapred znaju gde hoće i kažu, evo, mi ćemo ovo i onda tebi ostane, ne znam, 15-ak, 20 nekih opcija. Mi smo izabrali ovu opciju koju smo izabrali i to je to, ali nije poenta u opciji. Mislim, jeste poenta u opciji. Prvi problem je bio taj što smo mi u Kataru izabrali hotel koji je bio
otvoren, koji je u tom trenutku imao i goste. Znači, ti jesi dobio jedan deo hotela za sebe. Ali ako ideš na ručak, ako hoćeš da izađeš na bazen, ako hoćeš, na kraju krajeva, ako treba da uđeš u autobus da te vodi na trening, ti moraš da prođeš kroz onaj deo gde su normalni gosti, svi ostali. Eto, to je problem. A ti nisi išao tamo u neki hotel, ne znam, 30 km od Dohe, nego si teo da budeš u samoj Dohi, ali si onda bio okružen svim ljudima koji su došli u hotel. I to je to. Nema tu O tome bežanja ti od toga. pričam. Znaš i sam, bio si i 98. kako je bilo to u Francuskoj i pre i posle. Dobra, recimo 2000. na Euro, zadnji put kad smo bili, nije baš bilo tako. Mi smo bili u hotelu koji je bio onako, da kažem, zatvoren i odvojen od ostalih gosti. Istina, mali je hotel bio, ali je bio sasvim funkcionalan i tu je bila praktično samo reprezentacija. Pa I to to ti je bilo kažem, van tako je. Antwerpena, bili smo u Antwerpenu smešteni, taj hotel je bio, ne znam, neki 10 km od Antwerpena i tamo je bila samo reprezentacija, nema niko drugi. Rampa na ulazu, policija stoji, ne može da uđe niko. Tako je bilo acu i 98. u Francuskoj, ako se Pa, sećaš isto. pa da. Bio je sportski centar, nešto slično, blizu Jeste, 71. tako je. Tako je, to onaj sportski centar, nešto kao što je bilo kod nas, lupan Kovilovo ili tako nešto. I nema ulaza, ne može niko da Ali uđe. sad ću ti reći zašto je to tako bilo. Zato što su tada na ključnim položajima u Savezu bili ljudi koji znaju svoj posao. Ma naravno. Koji znaju svoj posao. Znaš ko je bio? Bio je Čika Brka, generalni sekretar. Čovek koji je tada bio 30 do 50 godina ispred ovih kad je to sve u pitanju. Jeste. Razumiješ? Ja Ti stalno znaš i sam. pričam, ja stalno pričam priču sa Batom. Čuveni Brka je naravno Bata Bulatović, Da. pokojni Bata, bivši generalni sekretar Fudbalskog saveza. Ja sam bio na dogovorima za kvalifikacije za taj Euro 2000. Znači, kad su trebalo da počnu kvalifikacije, to je bilo posle 98. posle svetskog prvenstva. I ja sam bio u hotelu u Cirihu gde su oni dogovarali te kvalifikacije i ko će koje termine da ima i tako dalje i tako dalje. Verovali ili ne, Bata je rekao tada pred početak tih pregovora, on je rekao ja ne izlazim odavde dok ne dobijem šta hoću. I tako je bilo. I tako je bilo. A razgovori su trajali preko 8 sati. Preko 8 sati su trajali razgovor. I znači nema. A samo dodatna poenta je u tome da kada se obavi žreb, savezi imaju mogućnost da dogovore termine. Međusobno. Prihvate jedni, prihvate drugi, prihvate ovi, prihvate oni, ovi prihvate, oni prihvate, sve unakrsno. Onako, ako svi sve prihvate, nema šta, to se samo pošalje u UEFA-u i doviđenje, prijatno. Ovde nije moglo da se dogovori, e onda UEFA zove predstavnike Saveza da dođu u Švajcarsku uglavnom i da tamo sednu i tamo da dogovore termine. I otprilike nema izlaska dok se ne dogovori, mora da se znaju termini. I tako i bi, ali Bata je gurao to do kraja i nije hteo da pusti uopšte. Isto kao što je to, nije hteo da pusti. I onda je UEFA promenila posle jedno 5-10 godina posle toga, onda su rekli ako se ne dogovorite u prvom sastanku, onda mi određujemo. Onda mi raspored. Određujemo, jeste. Da. Eto, pa zato što su bili dolazili u te situacije da sastanci traju i da, što se kaže, jest. Da se da ne ne završavaju, mogu, da da ne se mogu ne da se znaju. dogovore uopšte. A Ali sad eto. zbog TV prava i zbog svih tih drugih sad moraju biti brži po tom pitanju i onda su zato uveli to. Ali Da. to je ono što ti kažeš ti kako je bilo u Francuskoj, Belgiji, Holandiji za taj karantin. Zato što su bili Tako je. operativci ljudi koji su znali šta je najbolje za ekipu. Jeste. Znali su šta je najbolje za ekipu. I to je ono da mi opet, da kažem, padamo. I to je ono što mi ne učimo iz velikog takmičenja u veliko takmičenje. Mi smo to zaboravili kako je to nekad bilo. Došli su neki novi i oni kažu, po dobro, nema veze, evo idemo pa tu. Da, šta, da, podsjetim je to samo vezi, jednu Mazar? stvar. Mi smo otišli u hotel koji u trenutku žreba u Dohi je bio beton. Mi smo izabrali bazu koja je bila beton. Sreća naša, pa su u Kataru gradi, tako da ti znali su da će biti gotovo. Pa i to bilo malo onako knap.
otvorenju tipa hotel mjesec i po dana pred svjetsko prvenstvo. A ti ideš u to. Ali dobro. Ajde, nema veze. Vaso kaže tako jednu da... zanimljivu... A? Da, reci, reci. Vaso kaže zanimljivu stvar. Kaže, imam osjećaj da uopšte nema neke taktike u našoj igri. Sve su to neke improvizacije ovih iskusnijih igrača. Pa šta bude? Niko tu ne zna šta treba da radi na terenu. Da. Pa evo, mi smo spomenuli Dosta. Još na početku ovo par nekih akcija. Par akcija koje smo vidjeli, onako koje su, da kažeš, uigrane i... Dosta toga ima istina o tom. A ostalo je sve improvizacija. Da se ide na taj individualni kvalitet. Taj individualni kvalitet koji godina kad nije Dušan Tadić isti igrač večeras i onaj koji je bio u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Velika je razlika između te dvojice, najviše zbog godina. Jer, ajde, kad imaš 24, pa kad imaš 26, tu se ne vidi. Ali kad imaš 34, pa kad imaš 36, da. Tu se vidi. Debelo se vidi to. Izađe na nevidom. Provocija Nenad Stanović, kaže Srđane, koliko je izgubio Partizan od Barcelona? Devet razlike izgubio. Nažalost, devet razlike. Eto ti, Srki. Travis Bickle kaže, plašim se da mi kao navijači nismo spremni da prihvatimo realnost. Niti imamo igrača u šampionskim timovima, niti imamo selektora koji ima znanje za osvajanje titule i to je ovo što Srđan i ja pričamo već jako, jako dugo. A istina je također da što se igrača tiče, da nemamo igrača koji su, recimo sada, bitni činioci u Ligi šampiona i koji prave neku razliku u najboljim evropskim timovima, kao što je to nekada bilo, pa čak ne moramo ni da idemo mnogo daleko unazad, a da ne pričamo ako odemo malo dalje unazad, eto u te, ne znam, 90. Svetsko 98. ili Euro 2000. Pa ne, ja stalno vidiš i sam u tom, nekako kad se vratim u istoriju, potenciram tu 98. i 2000. zato što je to posljednji termin kad smo vezali dva velika prvenstva. I onda nekako upoređuje sve sa tim, a ti znaš ko je 98. je bio u startnoj 11 i gde su u tom trenutku ti momci igrali. Da. Da je mjesec i po dana pre svjetskog prvenstva u Francuskoj, na primjer, Peđa Mijatović vratio Real u evropsku titulu, posle koliko? Posle 30 i nešto godina. Nije 34, 32 godine. Ne. Da je Dejo Savićević igrao gde? U Milanu. Da gde su igrali, ja više ne mogu da i da se setim. I dobro, Jokanović je bio valjda u... Pa dobro, u bio Vlada Jugović, bio Vlada Jugović u Juventusu, gde je bio Siniša u Romi, Sampdoriji. Više ne, pobrko sam godine, ne mogu da... Znam da je Ivica tada potpisao, prešao iz Partizana u Porto, da je imao jedan od najvećih transfera golmanskih u Evropi. Tako je. Poslije Olivera Kahna najveći transfer imao ovaj golmanski u Evropi. Tako da, suludo je sad upoređivati to sa ovim momcima gde igraju, ali i iz takve ekipe, pa evo, nek mi neko nabroji, sem onog, opet što sam ga pomenuo onu noć, onaj Sobolšaj, gde Mađari igri? Gde Mađari i ovih ostalih 8-9 Mađara, gde oni igraju? Ja ne znam. Jest. Ja ne znam, pa se opet može napraviti jedna družina gde će se znati ko šta radi po terenu i gde će odgovornost u igri biti onakva kakva treba da bude. Jest. Bila je velika radost igrača po utakmici, ne znam koliko se to videlo još u prenosu, da li je ostala kamera što se kaže na njima, ali baš ono ogromna radost na centru terena, svi zagrljeni, skakali zajedno, videlo se da im je mnogo značila ova pobeda, onako posle eto, da kažemo, teškog poraza u Mađarskoj, da se ne lažemo, da im je pao onako kamen sa srca, posle toga su sledili i pozdravi navijačima, i dresovi su leteli, i jakne su letele čak prema navijačima, tako da je... Eto, bile su to onako baš lepe scene. E sad, kažem, ono, nadam se da se neće na tome završiti. Ima malo i do igrača, Srki, da se ne lažemo.
Ma ovaj, ima, ne, u ali smislu, gledaj. znaš u kom smislu? U smislu ovoga da kažu, da oni kažu, ej, ali nemoj da odemo, mislim da oni kažu Pixiju, stručnom štabu, savezu, kako već hoćeš, nemoj da odemo na euro samo da bi otišli, mislim, daj da nešto uradimo, znaš, daj da uradimo nešto više, daj da uradimo neki korak dalje, za to Da. nam treba to, vidimo mi da smo šuplji tu i tu, ajde da pojačamo ovo i ovo, Slažem se, taktički, ali da mi ne bude fizički, kako već priča, hoćeš. ali da mi ne bude priča 3. decembra posle žreba, dobar je žreb ili nije dobar žreb, ali mi ćemo sve uraditi da idemo četvrtfinale, polufinale, da imamo da ostvarimo rezultat i to. A da onda kad se ekspresno vratimo kući posle prvog kruga, da mi bude priča uspeh je otišli smo na evropsko prvenstvo. Ja znam. Otišao si na prvenstvo gde igraju 24 reprezentacije iz kontinenta, gde ih ima 52. Od te 52 su Vatikan, Monako i razumiješ? Ha! Andora. Andora, San Marino i to, Da. razumiješ? Da, slažem se. Nego reci sad, ako je to, reci gotovo je. Prošli smo kvalifikacije, uzeli smo dobre pare, račun Saveza je ponovo dobro i dobro popunjen, idemo tamo, Brate, nećemo znaš uraditi koliko ništa mene i... briga za račun Saveza, pa čoveče, E, alo. ali ne Mislim, razmišljamo kao i isto, ti i ja navijače i... naše, Pa da. naši, evo, i ljude koji će ići u Nemačku, pretpostavljam, masa ljudi ima nekog u Nemačkoj, mnogo je Naravno. naših u Nemačkoj, znači ja verujem će biti ogromno interesovanje navijača da budu tamo na stadionu. Sjeća se 2006. kako je bilo na svetskom prvenstvu, znaš, ta količina naših navijača tamo, je, mislim, bila stvarno impresivna. Nekad je bilo maltene kao da igraš kod kuće, osim protiv Holandije u prvoj utakmici. To je Ako se kvalifikuju more narančasto. Hrvati, a zamisli grupu ako se kvalifikuju Hrvati i upadneš u grupu sa Hrvatskom i drugi ti uleti Švajcarska. Ako ne budu istom Da. šeširu Hrvati i Švajcarci. Da. Ajde. Ajde. Da. Zamisli tu grupu i zamisli onda tu euforiju u Srbiji koliko će ljudi otići u Nemačku. Pa dobro. I onda će mi neko reći posle toga kad se Bitno je da ekspresno smo otišli. vratimo kući, bitno je da smo otišli. Pa Da. nije bitno da smo otišli. Koliko je ljudi bilo u Kataru, vidio si? Koliko je ljudi uzelo kredite da bi otišlo u kraju, koje Jeste. vraćaju dan danas? Dan danas ih vraćaju. Jeste. Pa ne, dobro, mi, ajde kažeš i kao navijači, mislim, jer i ti i ja smo i navijači, naravno, naše reprezentacije, verujemo u to da, ja uvijek verujem što se kaže, verovalo je ovo što si ti rekao pred Katar. Ja sam stvarno bio ubeđen da mi možemo da uradimo, da kažem, nešto više. E sad sam malo više skeptičan, posebno kad spomeneš takvu grupu tipa sa Hrvatskom i Švajcarskom, to bi stvarno bilo, Pa, jao, nego to bi bilo ludilo. može se dogoditi da Hrvati ne odu, pa zato ti kažem. Da. Činjenica. Kako komentariš, ja mislim sad malo šetam, ono, kako komentarišeš taj njihov pad? Deluje Pa mi kao da su se oni malo ne, zasitili, onako. Mislim, na igrače samo. nisu, mislim da nije se zasjetilo, nego je da se, da im je definitivno na videlo isplivo problem u špicu. Imaju ogroman problem u špicu od povlačenja Mandžukića, to je Dalić peglo nekako, ali sad došlo do trenutka kad su i oni pročitani. Drugo više Luka Modrić sa 38, Nije u tom, 39 na tom godina nivou, da. nije taj Luka Modrić od onih 36, a kamoli od 34 ili 33, tako da i tu stalo. Drugo više ga ni Ancelotti ne stavlja toliko, nema taj kontinuitet minuta. I ako počne u Realu, to je 60-65. Minut kad ga menja. Brozović je otišao u Saudijsku Arabiju kao Sergej Milinković, to je druga karika u veznom redu koja je isto dosta promenila. Treća karika, Kovačić je otišao u City, tamo je već drugo, mora se prilagoditi Guardiolinim u početku svega, tako da mu je to sve uticalo s tim što ti opet kažem, što ima ogroman problem u špicu, što ne može dati gol ili ako ga da, to je na veliku muku. Jedan i eto, susreo se s problemima, pala mu je ekipa, u Osijeku mu se dogodilo šta mu se dogodilo, Velšani su ga pregazili trkom i borbenošću i sad je došao u situaciju da ne zavisi više od svojih Da. rezultata. A vidiš, i Mitar i Sergej su otišli u Saudijsku Arabiju i pored toga
vode onako ubedljivo u nekom, kako kažem, u formi, u želji, u volji. Znaš, rekao bi da ništa nisu izgubili odlaskom u Saudijsku Arabiju. Iako je bilo priče, to Ha. kao, eto, Mitar je od sad će se izgubi, neće ga više biti, neće ništa. Malte ne, ono, zaboravit će da igra futbal. Ne, Mitar imam takav mozak da bilo igrao on u Kumboru Špica ili igrao u Saudijskoj Arabiji ili u Newcastle ili Fulhamu, Mitar će biti Mitar. To više utiče, čini mi se, ta Saudijska Arabija na SMS-a. A pitao bi te samo nešto da nije učestvovao u onoj akciji odigrao vanserijski petom Tadiću onaj for kod drugog gola, da li biko vidio da je Sergej E, ušao na ali, teren? samo bih rekao to za Sergeja, znaš, on ti je, po meni je on takav igrač, ti ga ne vidiš puno, Ha. znaš, ali evo ti, on zna da napravi taj potez i mi znamo svi da Znam, on ali ima taj imamo li kvalitet imamo li mi taj luksus da mi tako da mi to trpimo u ekipi? Imamo li mi to? I onda moraš pored njega imati još dva igrača koji će u svakom trenutku da zatvore to kad njega nema a mi Znam, to dobro. trenutno nemamo pravo na taj luksus u ekipi. On mora mnogo više da pruži u ovoj ekipi. On mora da bude taj koji će da vodi sve. Da se Jeste. okreće sve oko njega. Razumiješ? Slažem se. Eto. Dobro, meni je drago u svakom slučaju da su obojica eto postigli nešto večeras, da se malo I isto i da se oni dignu i da Jeste. jer da ti kažem Filipa Kostića nije forma u Frankfurtu dovela u reprezentaciju do sjajnih igara, nego su ga sjajne igre u reprezentaciji dovele da bude najbolji igrač Lige Evrope kad je Frankfurt osvojio Ligu Evrope. Jeste. Reprezentacija je njih dizala, nije ih dizao klub, pa su oni u reprezentaciji onda to Jeste. krunisali. Aj, Tu si u vidit pravu. ćemo. Samo, eto, žao mi je, recimo, Kostića, on nikako se sastavio još od pre Katara i one povrede, u stvari, koja je bila pre Katara. Meni deluje da on maltene nije uopšte takav na tom nivou, više uopšte. Nije, znači, kako je pao kod te povrede, on se više nije vratio na taj nivo uopšte. Tako mi Ne, bar ne, deluje. on je, znaš kad, meni se sve čini potpisom za Juventus da se njemu sve preokrenulo u karijeri. Nagore. Nagore. Evo, kaže Konstantin Urdešić, kaže, slavi E. cijeli Kumbor noće sa Kim. Eto. Jest. Jest. Ne čudi me Pa to da. znam. Da. Sergej se nije video u Laciju toliko, pa je bio najbolji veznak italijanske prve lige. Pa to je ovo što ja pričam. On je čovjek jednog, dva poteza. Ne drži on loptu u nogama cijelu utakmicu. Znam, ali da ti kažem, tako je razmišljao Tito, pa ga je držao na 80 miliona, 100 miliona, pa ga je na kraj prodao za 20 u Saudijskoj Arabiji. Tako da, to da li je bio najbolji veznjak italijanske lige ili nije, ne znam. Možda je u jednom trenutku bio, Pa bio je činjenica. ali činjenica je da bi morao malo da razmisli o svemu i ne Jeste. samo on, nego i ljudi koji ga zovu reprezentaciju, da sedu s njime, razgovaraju, da ga dignu, da... Treba. Nebojša Zdravković kaže, daleko 98. Pusti to. U ovoj ekipi ima mesa i treba neko da napravi pitu. I to je ovo što pričamo Srđan i ja, da mi imamo neki kvalitet, da se ne lažemo, samo što nam je potrebno, posebno pričam za velika takmičenja. Ako hoćeš neki korak, iskorak da napraviš na velikom takmičenju, moraš jednostavno da od toga što imaš iskoristiš ono sve na najbolji način, a verujem stvarno da je potrebno mnogo više stručnog nekog upliva, nekih ideja novih, moguće da je i to isto, znači ne mislim, nije struka sada na nivou, nego jednostavno su potrebne neke nove ideje kako da ovo što imaš od igrača iskoristiš na najbolji način. Eto, to je. A sad, evo što kaže Srki, ono, da li igra malo sueta, da li igra ovo, da li igra ono, pa do toga ne dolazi na najbolji način, ali ja se iskreno nadam da su neke pouke izvučene iz ranijih perioda i
i da može da se nešto promeni do leta i do nastupa u Nemačkoj na euru. Neko je pitao gore, sada se ne vraćamo u komentare, da li ćemo biti na euru i na olimpijskim igrama. Olimpijske igre su obaveza, što se kaže. Tako da tamo definitivno, upravo smo, evo, bukvalno ovih dana smo u razgovorima i dogovorima sa našim prijateljima iz Oskar Tursa, koji su nas vodili i u Katar i sada u Manilu, da dogovorimo ponovo nešto za Francusku. Veliki problem su nam, naravno, pozitivan, ali veliki problem su nam zadali košarkaši koji su se plasirali na olimpijske igre, s obzirom da oni prvi krug takmičenja igraju u Lilu, a mi bi rado da ispratimo to, ali s obzirom da je to neki 200 nešto kilometara od Pariza, onda jedno da budete tamo taj prvi deo, pa onda posle se selimo u Pariz, tako ćemo vidjeti sad ovih dana. E sad, što se eura tiče, o tom potom. Ako ništa drugo, plan bi bio da ispratimo te neke utakmice naše u grupi, a onda za posle da vidimo kako bude bilo. Ili, što kaže, planiramo grupu i to nam je to. Bitno je da smo otišli i doviđenja, prijatelj. Je li tako? Ali nemoj to da Srki... mi kaže 1. jula kad se vrati, nego nek To, kaže to. 1. juna Nego nek kad mi kaže krene. sada da možemo da se Da da znam planiramo ostanak. da se prvi ja ne ložim ni za šta, da Da. ne neko drugi. Jeste. Evo, Dejan Josipović kaže, realno imamo bolje igrače od Mađara i naravno od Crne Gore, ali oni imaju plan igre, a mi verovatno nemamo. Pa i od Bugarske, ja moram samo podsjetiti ljude da smo mi Bugare dobili tamo, ne dobili, da smo izvukli remi sa Bugarima golom u zadnjem minutu, je li tako? Da, on je zadnji 96. bio, Pa to, 5, mislim, 6. zadnjim, da. Da. Tako da treba tu spomenuti, eto, i te nesrećne Bugare. O planu igre i o tome, tako da bilo je, mislim, više sreće nego pameti, što se kaže, ili kako se već kaže. Sad ne vidim ko je ovo, Dejan Josipović kaže, gde se igraju utakmice Eura? Igraju se Berlin, Minhen, Dortmund, Stuttgart, Gelsenkirchen, Frankfurt, Hamburg, Düsseldorf, Köln i Leipzig. Dakle, bukvalno, što se kaže, širom Nemačke. U cijeloj Nemačkoj se igraju na svim ovim njihovim, da kažem, većim stadionima. Možda nemaju stadiona, pa ne znaju Da, kako nema. gledaju. Slabi su stadioni, pa ne Slabi su, ispunjavaju da. standarde Do UEFA. standarda što treba, da. Da. Tako da ostaje da vidimo, naravno, u kojoj ćemo grupi biti i gde će se igrati te naše utakmice, pa eto, to bi trebalo da saznamo, znači, već 2. decembra i onda da znamo u kojim gradovima ćemo igrati i da ljudi mogu da počnu se organizuju, pa šta nam Bog da. A da, to je dok se ne zna, ne bude znao žreb, kad se bude znao žreb i raspored utakmica, to ti. Da. S tim što mi moramo, mislim, i da obezbedimo još uvek taj jedan bod, ili tako, da bi Pa bili ne, ako ne dobije Crna Gora Litvaniju, koja, dobro, evo, da. vidim da je u velikom naletu, da je dobila je Bugarsku. Bugarsku sad je vodila 2-0 na poluvremenu protiv Mađara, kao da je Sabonis za igru. Da, kao da su se probudili, da. Tako Dobro. da Da. verovatno će i Crna Gora padnuti psihički posle ovoga večeras. Tako da me ne bi čudilo da ne pobede ni Litvaniju sledeći kolo. Evo, stižu nam i pohvale. Vladiša Peković nas Da. hvali i hvala puno. Nadam se da je i ostalima Hvala vam. bilo zanimljivo večeras, da ne dužimo dalje. Već smo skoro sat i po u priči i mislim da smo bar prošli onako otprilike kroz sve što smo videli večeras, malo o igračima, malo o utakmici, malo o atmosferi na utakmici. E, moram samo da kažem još jednu stvar. Kako da kažem, a da ne zvuči onako bezobrazno. Mnogo su bili bolji navijači Crne Gore, ono malo što ih je bilo, nego naši svi navijači ostalih 20.000 na stadionu. Ovi navijači koji su došli iz Crne Gore, da li po zadatku ili ne, i kako već, plaćeni, neplaćeni, nije ni bitno, su navijali celu utakmicu, imali svoje navijačke pesme, čuli su se u velikom delu utakmice samo oni. I
žao nam je što nemamo i mi takve navijače. Eto, to je samo, mislim, takve. Što nismo tako organizovani kao što su oni. Ili što nemamo bar neki deo navijača organizovanih kao što su oni, jer, eto, da kažem, bilo je impresivno sa te navijačke čisto strane stvaranja atmosfere, bodrinja svoje reprezentacije i toga. Ne kažem, naravno, nije bilo dobro navijenje kada su padali naši golovi, kada su bile šanse i ostalo, ali generalno onako baš se vidi da nam nedostaje taj kult reprezentacije, kult navijenja za reprezentaciju, neke, da kažem, eto i navijačke pesme i šta god. Mislim, jednostavno nema te atmosfere tokom utakmice, a posebno naravno kada gubimo ili kada je neizvestan rezultat ili tako nešto. Eto. Ovaj, i to mi je utisak od večeras, jer, eto, kažem, bili su, baš je onako ostavilo je ovaj, neki žal za tim našim navijačima i to je to. Eto. Pa ne, očigledno je da ti taj kop, što se kaže, i Zvezdin i Partizano ne dolazi na te utakmice, a čim nemaš te nekog temelja, tog nekog organizovanog navijanja, onda da, je to znam, već... Da, kad ćeš se ujediniš ako ne oko reprezentacije, mislim, je li tako? Nikad. Pa. U ovoj državi nikad. Eto. To je. Ne znam, možda bude bolje u Nemačkoj, ajde, daj Bože što se kaže, vidjet ćemo. Pa bar tome da se nadamo. Ako ne ovi naši odavde, onda oni naši odande. Pa to sigurno, to ne sumnjam da će biti iz dijaspore dosta navijača i opet će doći s ogromnom željom da se uradi mnogo toga. Kažem ti, mora se dosta još toga promeniti da bi mi otišli tamo kao jedna čvrsta ekipa koja će znati šta hoće i koja će ostaviti bukvalno srce na terenu. Jer da je tako bilo u Kataru, niko im ne bi zamerio ni za jedan rezultat od onih, vjerujem. Ali eto, da završimo samo sa tim da vremena ima do tada. I drugo, mislim da je deo toga i na igračima. Da oni potegnu tu priču i da oni, kako kažemo, naravno, Srki, da upiru, jeli, da se da to upiru, desi. Da se touch. To desi do leta i da se promeni nešto po tom pitanju. Pa naš, tačno, jer u njihovom CV-u ostaje nešto za istoriju, razumeš? Da. Znaju svi, kad nešto uradiš na takvom velikom takmiču, ja ću se opet vraćati na 98. Pa, svi je. Se sećamo da nas je penal Mijatovića mogao odvesti do finala svetskog prvenstva. Da jeste, pričamo 25 godina posle, mi pričamo o Mijat Prečka. Razumeš? Ja ne kažem da treba promašiti penal da bi se pamtio, ali znaju sigurno ne, ljudi. Ne, naravno, mogu i da ga da. I u grupi šta se dešavalo i sve, razumiš? E, ali kad odeš samo, evo sad, da li si ko seća ovo šta je bilo u Rusiji kad smo samo nastupili, razumiš? Tako će biti i za Katar. Da. Valjda i ti igrači imaju neki ponos da kažu, je majku, majmo sad tamo da nešto više. Da ostanemo negde zapisani. Jeste. Zašto se taj Novi Zeland pamti, iako je bio U20? Pamti se jer smo svjetski prvaci. Ma pamti se Chile, brate, da se ne lažem, pamti bar mi stariji. Dači. Dobro. Eto, pričat ćemo. Ima vremena i nadam se da ćemo biti malo učestaliji nego što smo bili, ali hvala Bogu sad ima tema i evo već imamo i naredno veliko takmičenje, imamo naravno i narednu utakmicu koja je relativno skoro, pa ćemo biti tu i čućemo se. I hvala naravno svima što ste nas gledali i večeras. Čujemo se uskoro. Srki, hvala puno. Nema na čemu, hvala tebi. I veliki hvala svima pozdrav koji su tu sa nama. Tako je, veliki pozdrav svima koji ste nas i večeras gledali. Navijete za Srbiju, čujemo se uskoro i laku noć. Ćao. Živjeli, laku noć, ćao.